Srbija je pre nekoliko dana dobila novu vladu. Gotovo da nema grada u Srbiji koji ne očekuje pomoć države. Grad Pirot je spremio projekte za mnoga ministarstva. Realizacija projekata planirana je u gradskom budžetu za narednu godinu, a bit će realizovani i projekti javnih preduzeća, kao i onih koji će biti finansirani sredstvima prekogranične saradnje. Vrlo brzo će biti uspostavljen kontakt sa ministrima, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Najpre počet ćemo izgradnju otvorenog plivačkog bazena i to je jedan od projekata sa kojima ćemo tražiti saradnju. Znači, ja sam siguran da ćemo mi to izgraditi iz sobstvenog budžeta, ali ako dođe pomoć države, dobrodošla. Imamo set projekata vezanih za zaštitu životne sredine i za kompostanu, izgradnju kompostane i za proširenje postojeće deponije, za završetak radova na sekundarnoj separaciji otpada i instaliranju, dakle, opreme za sekundarnu separaciju. Imamo projekat za sanaciju postojećih smetlišta i uveliko se završava studija izvodljivosti za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Pored ovih radiće se i zamena vodovodne mreže u gradu i završetak kanalizacije u selima Berilovac i Izvor. Biće još projekata u oblasti infrastrukture. Imamo i neke projekte vezane za izgradnju zgrade za hitnu pomoć, jer smo tu završili projekat. Za dom za stare tu radimo projektnu dokumentaciju, mislim da će biti završena. Nadam se da ćemo intenzivirati ono što je početo, a još nismo objavili na javnu nabavku, a to je uređenje doma vojske, pre svega fasade doma vojske i same zgrade. I naravno imamo mnogo drugih manjih projekata. Imamo projekte od vrednosti milion do, kao što evo, možemo da kažemo, bazen ili dom za stare vrednosti više miliona eura. Grad Pirot godinama unazad sarađuje sa nemačkim organizacijama HELP i GIZ i nemačkom razvojnom bankom KfW. Nemci daju podršku zemljama i regionima jugoistočne Evrope da bi osnažili svoju ekonomiju. Odlaska u svoju zemlju ili podižu kapacitete onih zemalja gde bi želi da uspostave veću industrijsku, ne samo uticaj, nego i veću industrijsku trgovinu, veći uvoz, veći izvoz, smanjenje siromaštva, deo njihovih takođe međunarodnih, da tako kažem, obaveza da smanjuju siromaštvo i ovde prisutan. To radimo, kao što ste rekli, i kroz HELP, gde dajemo donacije i osetljivim grupama, ali i malim preduzetnicima, i kroz GIZ, gde želimo da radimo obuke za poznate poslodavce, ali i kroz KfW, gde podržavamo infrastrukturu. Vasić očekuje da glavni finansijer za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda bude upravo KfW, sa kojim su do sada realizovani brojni projekti u oblasti vodosnabdevanja i toplifikacije.